A svemirski teleskop James Webb lansiran je u svemir u subotu 25. decembra prošle godine sa ciljem da na Zemlju pošalje do sada nepoznate podatke o vasioni. Skoro mesec dana kasnije teleskop bi trebalo da stigne do tačke sa koje će moći da vidi najdalje od kada čovek pokušava da otkrije tajne vasione. Put Jamesa Webba celih mesec dana pratimo sa Brankom Simonovićem iz Astronomskog društva Ruđer Bošković, koji nam je i danas gost. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vam i vašim gledalcima i bolje vas našao. Sve oči su uprte ka nebu, odnosno bolje reći ka vasioni. Šta će James Webb doneti do informacije? Zašto je on toliko važan? On je pre svega važan zato što je u stanju da vidi najdublje u prošlosti. Imajte u vidu da kada posmatramo vasionu, uz ono daleko ide i staro. Dakle, što dalje vidimo, mi zapravo vidimo i ranije ili dalje u prošlost. A on će biti u stanju, pre svega, zahvaljujući tome što posmatra u infracrvenom delu spektra, da vidi, recimo, ono doba rane vasione ili da uoči procese i događaje u dobu rane vasione kada su počele se stvaraju strukture, prve zvezde i sl. Zašto je tu važan taj infracrveni deo spektra? Pa upravo zato što je informacija zbog prirode kretanja i širenja vasione pomerena u taj daleki, na veće talasne dužine i pre svega zato on ima tu moguć. S druge strane, infracrveno područje omogućava da vidimo i kroz, ili dovoljno dobro, kroz recimo oblake gasa i prašine, i međuzvezdanog gasa i prašine, koje recimo za vizualni deo spektra, posebno za ovaj kraće talasne dužine, ostaje potpuno, da kažemo, brana, jedna zavesa koja nije u stanju da progleda kroz to. Mesto gde će teleskop biti pozicioniran nije slučajno izabran. Radi se o Lagranžovoj tački, odnosno to je tačka u kojoj telo može da bude nepokretno bez delovanja gravitacije Sunca i Zemlje. Jesam li u pravu? U suštini jesam. Znači, idealno za ovako nešto? Recimo da. Dakle, sad to je ono što je nevidljivo, ali bismo mogli nekako da zamislimo. Dakle, nebeska tela imaju svoja gravitaciona polja i kretanje među njima nije trivialno. Dakle, a postoje i takva posebna mesta gde dolazi do poništavanja, da kažemo, međusobnog uticaja, odnosno imamo neke tačke ravnoteže, da to tako slikovito kažem. E, svaki sistem, odnosno tri tela od kojih je jedno zaista malo, ostala dva su, da kažemo, relativno velika, da imamo u vidu Sunce i Zemlju, imaju pet svojih takvih karakterističnih tačaka, e pa jedna od njih, koja je inače veoma važna i u kojoj se inače postavljaju veoma često instrumenti, jeste druga Lagranžova ili Eulerova tačka, a ona se nalazi na 1,5 milion kilometara iza Zemlje u odnosu na Sunce. Dakle, sticajem okolnosti, to je mesto koje omogućava da se satelit u ovom slučaju zajedno sa Zemljom kreće okolo Sunca. Dakle, neka vrsta pseudo-geosinhrone orbite. Zašto? U drugačijim okolnostima, recimo da se ne nalazi na tom mestu, a da se nalazi na toj daljini, Zemlja bi pretekla taj satelit, on bi ostao u zaostajanju za njom i oni ne bi se kretali zajedno. E, zato je ovo mesto važno, jer ono omogućava tu neku pseudo-geostacionarnost satelita s jedne strane, a s druge strane, kada je ovaj teleskop u pitanju i čitava plejada njemu sličnih koje su mu prethodila, također su bila usmerena na tu vrstu istraživanja, a to je da se spreče interferencije koje bi postojale, da kažem, u nekom okolozemaljskom prostoru. Recimo, vasionski teleskop Hubble je bio između 500 i 600, ili i danas, između 500 i 600 km od tla. Njega je lako, mislim, lako, ipak moguće servisirati, to je i rađeno, dok, na primer, kada je VT James Webb u pitanju, to neće biti moguće ili bi takav poduhvat bio, mislim, sam po sebi ovako jedna senzacija. E, a pritom, zbog složenosti samog sistema, dakle, to je jedan izuzetno kompleksan sistem, on se na svom putu, naravno, prolazi kroz različite faze otvaranja i sl. Ima tu bezbroj procesa. Postoji preko 300 kritičnih tačaka od kojih zavisi budućnost misije. Jedna od tih tačaka je i Sunce, ili tako? Tako je. Ovaj teleskop ima veliki štit, kažu veličine teniskog igrališta. Tako je. I na sreću on se u onom dobu kada je trebalo sasvim lepo otvorio. To je jedan složen, ako da kažemo, laminirani deo. Nekoliko je
refleksionih folija koje omogućavaju da on bude sklonjen od sunca, odnosno na niskoj temperaturi, što je posebno za ovu vrstu rada, pre svega u IC domenu, presudno, jer u suprotnom ne bi... Na ovom teleskopu su radili 25 godina, na hiljade inženjera, naučnika, tehničara. Učestvovalo je 256 kompanija, agencija, brojni univerziteti iz Amerike, 12 evropskih zemalja i Kanade. Ovo je najveći poduhvat do sada. Pa u svakom slučaju, spada u najveće. Dakle, kolaboracija je to ono multinacionalno, potpuno da kažemo globalno zemaljska saradnja, a samo ne na nivou država, nego na nivou cele planete, više nije retkost. Naravno, to isto važi i za velike i uopšte teleskope na Zemlji ili slične poduhvate, tako da više čak i moćne države nisu u stanju da same iznesu ceo projekat, već je neophodno da tu se, kako bih rekao, uključi pamet, mogućnosti, znanja, ali i novac i ostalih većih ili manjih igrača. To je inače i dobra prilika da se i oni koji su, kad moramo već tako da kažemo, mali u smislu veličine, moći, bogatstva i tako dalje, takođe priključe ovakvim projektima, tako da ima posla za sve. A i zanimljivo je da globalno postoji kooperacija. Dakle, ovaj teleskop bi, kako sam ja shvatila, narednih 10 godina trebalo da šalje podatke na Zemlju. Naučnici su čak rešili problem i dolivanja goriva, je li tako? Tako, pa... Čak i nekih manjih opravki, to zvuči neverovatno. On će to, u svakom slučaju, to je zapravo samo podešavanje u pitanju. To sa gorivom, odnosno sa gorivom, da ga tako nazovemo, će verovatno se odvijati na drugačiji način, ali činjenica je da ovaj sistem je zapravo opremljen sistemima za samopodešavanje. S tim u vezi takođe je jedna važna stvar. On je sad, tako reći, na 98% od... On stiže narednih sati praktično, samo što nije stigao. Možemo tako reći. U svakom slučaju njemu predstoji sad jedan veoma dug period od 3 meseca, a ukupno uzev od 6 meseci, gde će on sam sebe da podešava, udešava i u krajnjoj liniji da se, da kažemo... I kada se očekuju prvi podaci? Pa eto, posle nekih 6 meseci, možda malo više, možda malo manje, zavisnosti kako se ovo bude razvijalo, ali svakako ne verujem da će biti pre kraja sredine godine ili nešto tako. Pretpostavljam da će se slaviti narednih sati u NASA ili već u svim univerzitetima. Najavili su neku konferenciju za danas, upravo u toku dana. Sad nisam povezao vremenske zone u koliko će šta biti, ali u svakom slučaju u toku dana će i oni izaći sa nekim izveštajem u vezi sa tim. Bez sumnje veliki projekat, ali isto tako da ne ostane u senci njegovu i sve ono drugo važno. Dakle, za sada je James Webb teleskop je jedan od, da kažemo, uzdanice, jedna vest koja je u vrhu, ali u njegovoj senci ostaju svi oni projekti koji će u neposrednoj budućnosti takođe doprinositi tim stvarima i ništa manje biti značajni. Da ne govorimo o tome da između ostalog već odavno postoji ideja da se pravi i teleskop od 18 metara, dakle njegov, da kažemo, neki, ili možda on neće biti u infracrvenom delu, već u vizualnom delu spektra, ali svejedno jedan mastodont koji će opet sa sobom nositi jednu novu revoluciju. I naravno da ne zaboravimo da spomenemo čitav niz, jednu plejadu zemaljskih ogromnih teleskopa koji su zaista u pravom smislu te reči ogromni. Tako da može se reći da su godine pred nama veoma uzbudljive i ove koje su bile nije im manjkalo uzbuđenja, ali ove koje dolaze, boga mi, bit će, kako bih rekao, ispunjene velikim. Znači, očekivanja naučnika su zaista velike. Velike, da. I to opravdano. Znači, posle sve ove priče možemo da kažemo kao klinci što kažu, wow! Da, pa eto, ako još neko ima duha u sebi da to kaže, da, naravno. Bojim se da savremena doba negde utulilo taj eros koji je, recimo, postojao na početku kosmičke ere i da sad ovakve vesti uglavnom budu dok su u fokus na njima, dok su reflektori upereni, a onda, kako bih rekao, izađu iz pažnje. Kao ostalo mi neke minule misije o kojima smo govorili. Ali nadam se u svakom slučaju će ljudi imati, da kažemo, u kontinuitetu entuzijazam u odnosu na ove i ovu i buduće slične misije. Lepo je, Branko, što prisustvujemo eri novih otkrića i ovakvih pronalazaka. Branko Simonović iz Astronomskog društva Ruđer Bošković bio je gost jutarnjeg programa RTS.